I dobro jutro ljudi, dobrodošli u serijal od Beograda do Maroka. Trenutno se nalazim u Portorožu, danas je 25. mart, danas je drugi dan vožnje. Ako se pitate zašto ovaj serijal odpočinjem s drugim danom, zeznuo sam kameru juče, to je postavke, tako da materijali nisu ni za kurac. Ali nema veze, kao što Alvirović kreće na sat patrole sa MOL pumpe, tako i ja krećem iz Portoroža. Današnji plan je da autostradom, to jest autoputem, dođem do Dženove. Tu ću imati nekih 600 km vožnje, u Dženovi noćim i sutra mi je trajekt za Tandžir. Ja sam kartu za trajekt rezervisao još u novembru. Koštala me je tačno 600 evra za mene, znači za jednu kabinu u kojoj ću boraviti samo ja i za motocikl. Da li je to dosta? Dosta je. To je cena ukoliko želiš da odeš svojim motociklom do Sahare i da napraviš jednu avanturu koja je onako avantura za života. Inače, zanimljiv detalj sa ovog putovanja je to da putujem sam. Ali bože moj, u tome je negde i čar vožnje motora, jel da? Zaboravih da kažem i koliko će sama tura da traje. Ako nekih 3 nedelje sam na putu i od toga bih trebao da provedem nekih 11-12 dana u samom Maroku. Plan je, kao što rekoh, da se u što većoj meri zaobilaze veliki gradovi, da se u njima samo prespava kada je to zaista neophodno i da zapravo najveći deo vremena provedem na čuvenim Atlas planinama. Pored toga što ću nekih 12 dana biti na samoj turi po Maroku, imam i 5 dana tamo i 5 dana nazad koje ću zapravo provesti u putu i to je ono što je najgore od svega. 3 dana na trajektu bez interneta, tako da faktički ni posao ne možeš da radiš, nego da ja ne dužim, drugari. Vidimo se malo kasnije, javit ću se kad stanem negde na pauzu, a vi uživajte još malo u ovim kadrovima. Sve ljudi, vjerojatno se čujemo, vidimo. Smestio sam se, idem da preparkiram motor u garažu koju mi je host ostavio, pa tamo malo da se zajedno provozamo po Dženovi. Stigao sam bukvalno evo pre 15 minuta, dakle negde oko trojke. Prvi put sam u Dženovi i onako grad baš lepo izgleda. Ovo je neka lokalna bajkerska ekipa, a ili to samo ljudi čekaju autobus. Ali da, ovo je ono što sam pričao, pogledajte koliko motora, koliko vespica, koliko skutera, znači na svakom ćošku. Inače da, smeštaj se nalazi bukvalno iznad, tamo u onom brdu, da ne kažem iznad ove stanice. Ajde gospodine, danas. Evo ovde, faktički odmah na obali je terminal za trajekt. Moram i to da vidim gde sutra treba da idem i na koji trajekt treba da uđem. Ali dobra stvar je što su mi pomerili datum polaska, to jest vreme polaska. Da sam trebao da krenem sutra ujutru u 8 sa check-inom, ali su to pomerili na 11. Isto tako pomerili su i polazak sa 11 na 16 časova. Evo, uspešno sam parkirao motor. Konačno idem u smeštaj malo da odmorim. Host je ispao mega car, pošto ima garažu u sklopu smeštaja, ali nisu dozvoljeni motori, onda mi je o svom trošku platio ovde parking u jednoj garaži. Tamo je Luka.
Dobro jutro ljudi, evo treći dan moto putovanja od Beograda do Maroka. Sada je pola 10, check-in za trajekt kreće negde u 11. Ja sam se već spakovao, motocikl je ispred, ne znam, može se vidi, evo ga, tu je. Ja se evo polako pakujem, krećem ka trajektu, pa ću malo da snimim zapravo kako izgleda taj put kroz Genovu i kako zapravo izgleda ulaz i terminal za trajekt. Vidimo se. Ćao ljudi, evo javljam se iz sobe, krenuli smo pre nekih pola sata, napustili smo Genovu i narednih 50 i nešto sati vozit ćemo se do Tanžira i imat ćemo jedno stajanje u Barceloni, tamo će se iskrcati putnici koji idu od Genove do Barcelone i ukrcati oni koji idu od Barcelone do Tanžira. Snimit ću vam sada iz sobu čisto da vidite kako to sve izgleda, ali prvi utisci su krajnje okej. Vjerojatno ste vidjeli sad na snimku da kada smo parkirali motore da su ih nabili skroz dole u potpalublje, deluje da je sve okej. Tako da eto, ovo je moj dom narednih 52 sata, pa ću malo i da vas provedem kroz brod prosto da vidite kako to izgleda. Čisto da vidite šta dobijete za 27 evra. Kolega je uzeo ribu i lazanje, 2 parčeta piletini i neke raviole.
ljudi, dobrodošli u moju kazbu. Samo sjajim da sam se smestio, sišao s trajekta, imam nešto da klopam i čujemo se ujutru.